Pitanje za Miroljuba Petrovića, kako zaraditi pare kao maloletnik u Srbiji, konkretno severni deo Kosova i Metohije? Najbolji način da se zarade pare je trgovina, znači prodaje se tuđa roba, znači bez investicija. Pa evo navešću primer, skoro sam kupovao jednu knjigu, preko jednog web sajta, da ga sad ne spominjem, tražio sam jednu knjigu i našao sam na nekom web sajtu tu knjigu. I ja sam zvao da naručim tu knjigu. I oni su rekli, moraš unapred uplatiš. Znači, moraš unapred da uplatiš i kad nama legnu pare, onda ćemo mi od dobavljača da uzemo tu knjigu i tebi da pošaljemo. Znači, oni imaju web sajt na kojem reklamiraju knjige. Ali po višim cenama nego knjige gde oni mogu da ih nabave. I oni na svoj sajt stave svoje proizvode. I ti moraš unapred da platiš i onda oni uzmu od dobavljača taj proizvod i tebi šalju. Ili jave dobavljaču da on tebi direktno pošalje. Znači, to je oblik trgovine za koji ne trebaju investicije. Znači, najbolji način je kada se trgovina je najlakši i najbrži način da se zaradi novac, ali mora da se zna šta treba na tržištu, šta tržištu treba i tu da se pojaviš sa nekom, ili da imaš nešto što niko nema, ili da nešto što imaju drugi, da se ponudiš po nižoj ceni, da budeš tu konkurentni. Sad, najbolji način da se zarade pare je kad se prodaje znanje. Sad jedan maloletnik, kako on ima znanja, mislim, gde mogu da istekne ako je išao po ovim školama artističkim, kad imate znanje, kad ste stručnjak u nečemu, svuda će da budete traženi. Ako ste autoelektričar, imat ćete posla ceo dan. Ako ste zubar, isto ćete imati posla, ako ste dobar zubar. Ako ste dobar autolimar, ako ste dobar vodoinstalater, razumete, i ako malo, znači imat ćete posla uvek. Ako ne znate ništa da radite, onda trebate da naučite da radite. Da se radi trgovina, internet trgovina od kuće je najkonforniji posao, kod kuće sediš, na internetu postoje objašnjenja kako se radi internet prodaja, u Americi to hit, u Americi to mnogi rade, kod nas je to tek u povoju, tako da tu postoji veliki, veliki prostor da se radi trgovina, ne mora da se, znači ti se ne viđaš ni sa kupcem, ni sa prodavcem, ti si samo tu medijator, neko ko posreduje. Napriš neki sajt, možeš sam da napriš sajt, imaš ove objašnjenje, imaš gotove templates te za sajtove koje možeš sam da napraviš, tako da imaju velike mogućnosti, ali ključ je da se nauči nešto da se radi. Kad znaš nešto da radiš, onda možeš da napriš pare, a da bi naučio nešto da radiš, moraš da dođeš kod čoveka koji zna nešto da radi i koja pravi pare. Znači, kod njega dođeš. Ne možeš da dođeš fizički, možda ga kontaktiraš preko telefona, možeš preko interneta da učiš od njega, ali ključ je poenta dobre škole. Je kao što Isus uči. On je učio od svog oca kod kuće da radi posao. To je najbolja stvar kad ti učiš od oca. Ako nemaš oca od koga možeš da naučiš nešto da radiš, onda nađi nekog drugog koji je dobar stručnjak u nekoj oblasti koja tebe zanima, da naučiš i kad stekne, znači kakve diplome i ovo, to je razumeš, gubljenje vremena. Diplome možeš samo da koristiš za potpalu ili kad hoćeš negde da se praviš važan pa se pojaviš diplom. Ali ključ je znanje, a znanje se stiče od ljudi koji znaju. Znanje se ne stiče u školama ništa pametno ne može se naučiti. Mislim, jako malo, skoro ništa. Znači, dođeš kod čoveka koji zna da radi neki posao, kad naučiš od pametnog čoveka da radiš posao, onda možeš da praviš i biznis.